Dobro večer, Janjuše. Eto, ja bih samo isto mojim prijateljima čestitam Ramazan praznik i mojim kumovima i svima koji eto me podržavaju i koji me ne podržavaju, od srca čestitam Ramazan. Svim našim gledaocima, naravno, svim našim gledaocima. Evo ovako, sa moje tačke gledišta reći ću ovako. Ana jednostavno, kad je ušla ovde, nije rekla zbog čega je došla. I niko ne može da sad kaže 100% ono što bi ona voljela čuje, nego ono što mi vidimo. Jednostavno, ne zna se i dalje razlog njenog dolaska. Nije ovo, nije ovo, nije ovo, nije ovo, mi ne znamo šta je. Zašto si ti došla? Najiskrenije, to je prva stvar koja je meni da kažeš kad sam rekao da je ona foleran. Zašto si došla? Druga stvar, nemoguće je da ti dođeš ovdje i da ti kao nekoga ne voliš. Mogu da te prolaze emocije. Neverovatno je da ti ne smeta Anđela. Posle 13 godina da sjediš u prostoru da ti nije prirodno. A to se vidi da ti smeta. Jer tvoje bitisanje u realitiju je u pidžami većinom, u depresiji, u nekom stanju jako lošem, gdje te ne vidi čovjek nikako srećnu. Znači, nešto ti smeta. Znači, ili ti smeta to što se desilo, ili ti smeta da gledaš ovo. Što je jako... Samo te dve stvari mi smetaju. Da, što je jako normalno da kažeš da ti smeta, jer... A nigde nisi vidio da mi smeta maltretiranje i dizanje i da mi smeta šta sam u životu proživjela zbog njega. To nema nikakve veze da moj mozak treba da akumulira. To ti svak vjeruje da kažeš. On kaže da je on to oborio čim ti ušao u krevet i zagrlio i probudio u tebi staru Anu. Da onda si ti... To nije razlog i nije tvoje oružje primarno, razumeš? Jer si ti čoveka prihvatila u krevet. Ja kažem da je to... Nisam ga prihvatila, ušao je dobro. Neka bude da sam te prihvatila, okej. Dora, ja mogu Mogu jednu stvar da kažem? Možeš. Evo, ja bih volao... Janjuše, zapamti gde si stao. Janjuše, ti hoćeš nastavljaš? Ne, ne, izvoli ti, zapamtio Janjuše. Ja kad nju sam zagrlio i poljubio u obraz... Gospode Bože, veruj mi da toliko grešiš, zvezdane. Znaš, ja bih sad rekao za kunisu decu. Evo, kunem se u decu svoju da sutra ne vidim. Evo, ja bih sad... Ti shvataš čoveče da si ti... Evo, ja sada. Evo, sad, evo, sada. Evo, ja bih sada. Ne možeš da mi staviš usta. Ja bih sad otrčao tamo. Ja bih otrčao sada. I prošao kroz staklo. Eto, to ti je sada... Evo sad da prođem kroz staklo, znači što nije ni... Da dokaže kako bi ja imala ljudskost. Zašto je odmah skočila sad ovo? Zato što nećeš da mi stavljaš usta tvoju manipulaciju. Ne dam ti to. Pa nije ovo što je poenta, ne daš. E pa ne dam. Pustit ćete jednom taj klip. Čućiš uzdah. Ja znam ko je ona. Ja znam valjda kad zagrlim nekoga koga sam grlio 15 mjeseci, 15 godina i znam kako reaguje. Ti ne možeš tako da reaguješ na tog Scotta Monstruma i ne znam kakvog čoveka koji je tebi to sve uradio u životu da bi saznala da sam te prevario pre ulaska i to da uradiš. Ne možeš. Možeš da imaš gađenje. Ne možeš da imaš tu reakciju. Ali isto tako Ivana ni on ne može da ima te reakcije. Koju reakciju? Idemo na reklame. Koje reakcije? Znači, stvarno... Koje reakcije? Ne, ja sam ušao u krevet, naravno. Otišao sam, ali kak je to veze?